vidim šta ću uraditi. Svi ovi šamani u kući. Ti muka, a? Nervoza udarila na želudac i na sve. Otio sam je zabalo, od. Zato te kamere ne snimaju, jer mislim, ova je okrenuta uvek tako, ova se nije okrenula za toga. Ne treba nikom i dobro. Do jaje. Nije bila muha te, bra. A ništa ljudsko ovde nije interesantno, samo to što se napravi. Zato ne znam kako ne možeš da pređeš. Je li ja? Treba da ga... A to je to, na želudac te udara.